Škola glume radi od septembra do juna, ali je zbog pandemije COVID-19 školska godina završena ranije. Časovi se održavaju vikendom i za sada imaju oko 40 članova sa kojima rade u dve odvojene grupe. Nakon pauze koju smo imali iz ne tako dobrih razloga i zbog situacije koja je bila sa ovom zdravstvenom situacijom u Srbiji, krećemo sa radom. Od ovog vikenda kreće ponovo škola glume. Nastavljamo sa onim što smo počeli februara meseca sa tom ekipom, plus smo pozvali i evo sad pozivamo nove da se pridruže. Uzrast je od 1. do 8. razreda osnovnih škola i svi srednjoškolci koji su zainteresovani. Školu nam vode glumice Mina Cocić i Petra Dimitrijević. Broj đaka koji može da upiše školu nije ograničan, ali ako bude velikog interesovanja, iz Leskovačkog kulturnog centra naglašavaju da svi uslovi za bezbedno održavanje časova postoje. Ali će se raditi po grupama, pa će biti manji broj za vreme jednog časa. A i veliki su prostori kod nas u holovi gde radimo, tako da ima prostora za određenu distancu, tako da je sve spremno i sve bezbedno. Mislim da će to biti jedno lepo iskustvo i za klince i za ove malo starije, zato što je to, jeste se zove škola, i to nije prava škola gde će listaju udžbenike i uče, nego je vrlo zanimljivo sa lepim vežbicama, naučit će i da glume, naučit će uopšte o kulturi u pozorištu, o istoriji pozorišta, i mislim da ćemo tamo pred sledeće leto, ako nam cela ova situacija dozvoli, i izaći sa nekim zanimljivim predstavicama kao završnim časovima ovih ekipa. Mesečna članarina za školu glume iznosi 2000 dinara.